10. Dobra. Tu su, brate, drugi članovi Sikdača, madafaka. Razumiješ, bro. Lesa. Nikola, je li ti kum Majk, ono? Kum Majk. Kako je, kome poznatije? Šta znam? Sevene, neko određeno pitanje za nas, matori, ili da pričamo? Pa, brate, pričaj šta misliš kod nas u ono, sceni konkretno, brate, generalno, brate. Scena? Pa... Da. Trepujem da je bolje nego što je bila ranije, nekako je ono, šira, veća scena, ima dosta kvalitetnijih izvođača, ali opet je to nekako demo više, ono, ništa se još ne dešava konkretno po pitanju cele te hip-hop scena. Tako šta znam, trepujem da bi moglo da bude ekstra kad bi se ljudi malo više cimali oko toga, kad bi se našao neko ko će da uloži u celu tu hip-hop priču i ima potencijala dosta, ima dosta potencijala. A vi, brate, isto spremate, brate, bum, brate, koji će da izađe, brate, isto uskoro, koliko sam skapirao, brate. Pa, Sale radi svoje solo, ja radim svoje solo, šta znam, ima tu nekih, pa, 20-ak pesama skoro gotovo, producenti su raznovrsni, Skubi, Mlata iz ekipe je uradio dobar deo bitova, bit će tu nekih stranih beatmakera iz Rusije, koji su mi radili par bitova, šta znam, raznovrstan je album, trebalo bi da bude gotov u narednih mjesec dana, otprilike da bude snimljen do kraja i to je to, šta znam, bit će par gostovanja, uglavnom tu iz ekipe iz Sikdača, sa strane bit će Ilegalna Familija, Dače iz Biroa i šef, to je uglavnom to, šef Sale će biti najvjerovatniji u dve stvari. Flash. To je to, Flasha ako iscimamo i to je otprilike to, treba bi da bude ono, gotivan album, nešto u fazonu muzike koju sam ja slušao, pa slično tome ono. To je to. Šta znam, evo Sale, da, možda kažem nešto o svom projektu, ono? Sale, brate, o projektu? Pa o projektu, brate, šta znam, ono, ja i Flash smo radili taj funky soul shit, digi-di-da, i ti fazoni, a posle sam ja ono uzao da radim taj solo kao, da dovršim taj neki opasan, bio Loza Check the City, pa sam onda to kao batalio, razumeš, bacit ću na net ili nešto tako, a ovo ću da odradim onako ozbiljno na penanu, znaš, samo da uhvatim. Ne znam da li, brate, da iskoristim priliku, tu mi je ono... Ceo album. Sve, brate, ceo Maj rap, Maj pravi shit, je ovde, evo stavit ću ga tu. Rizikoš, rizikoš. Mega play. Pa ono, šta ti kažem, brate, radit ću, bit će Mlata, bit će Žuti, bit će Nikola, bit će Sikdač, znači album samo ono. Verujem ja će bude dojao, ono, ima da sredim sve na tenani, isplanirao sam i prvi album, ono, bude pravi rep, razumeš, neće da eksperimentišem i da nešto radim, ono, razumeš, tvrdo, ono, old school sranje i to je to, brate, toliko ja imam da kažem. Kad, ono. Kad, brate, da očekujemo taj, brate, projekat? Pa šta znam, evo sad ćemo da vidimo, da uhvatimo, da snimimo to, ono, pa otkud znam, za jedno pola godine možda, otprilike tako nešto, sad ću da vidim i spot da snimim za ovu jednu stvar. I Brigada, normalno, ono... To je prvenstveno sad, Brigada je sad, ono, u toku. Brigada. To će biti hit. Ima tu još par EP-eva na znači, kojima ono, smo radili. Znači, ono, Bolestan Dodir, u suštini, kažem vam, šareno. Skroz šareno, ono, proverite. Šta ima. Znam. Ima tu razne. Šareno za svakog, znači, old school, neki... gangsta, da. Svega, klasičan. Šaren. Biće bolje da vam ne pričam. Par EP-eva koji će biti kačeni na download, slobodan. Ja i Mlata imamo EP nekih 7 pesama, to je bukvalno već godinu dana gotovo, treba samo malo da se sredi, da se doda nešto. Sa Skubijem je u planu jedan EP, on kao producent koji mi je trenutno omiljen, radit ćemo nešto, ja i on. I bit će dosta, u svakom slučaju, cimamo se oko toga. A ovo, brate, reperi što su, razumeš, ono, pesmi što, brate, pucanje, naš pucanje i to, brate, kao, a to, brate, ne mogu, znaš. Mi smo ti u fazonu, sednemo, ono, da odigramo šah, brate, skuvamo kafu, naš. I tako I to. I onda rokamo rap. Jazzva style, termos, prva jutarnja, ovo ono. Prva jutarnja, znaš, kad padne, ju. To je to. Ne bi ste, kafica. To ti kažem, treća smena, znači, odatle sva ta inspiracija, ono, i moj brada Niški, isto treća smena. Roka isto zna, brada Moon, mjesec, vamo, tamo, tu, umor, 7 ujutru, priča, kafa, jao,
odatle sam pravi rep i to sve, ono, Sick Touch, Keep It Real. Svakodnevno sranje. Sick Touch, Keep It Real, brate, lepo što ste došli u Rusiju, brate, vidimo se. Hvala te, bra. Ovaj, odluk dalje, umoran sam, vidimo se, moram ajde. Da spavam. Rokaj, snimaj. Gde se uvijek, da je. Sada je.